Jel ti to takođe, to okretanje stranice, gledanje u pravcu budućnosti pomoglo i u toj porodičnoj situaciji, odnosno tragediji koja se desila? To mi je pomogao Bog. I nema tu mnogo filozofije. Dao ti je snagu da nastaviš dalje? Da, apsolutno. Veruješ od malena u Boga, tako si vaspitavan ili si ga kasnije otkrio? Tako sam vaspitan od malena. Vaspitan, ne znam da li neko, da, vaspitan sam tako, a i moj unutrašnji osjećaj koji se vremenom razvija je bio takav i u tom smeru i apsolutno verujem u Boga, tako da sve ono što nam se dešava shvatam kao nešto što nam je od Boga i dobro i loše. Mi smo ljudi sposobni samo da gledamo na stvari iz svog ugla i ovog momenta i vrlo često ne gledamo tu širu sliku. Ili da malo izađemo iz ovog sad momenta, a kad malo izađete onda možete naći ne objašnjenje, ali prosto razumeti malo koncept života i smrti kada izađete malo iz samo jedne vremenske zone. Kako kao vernik onda gledaš na situacije koje se dešavaju u crkvi, dakle, i određene stvari koje nikako ne bi smele da budu tu gde su? Na ponašanje određenih sveštenika, na dokaze o tome? Nije moje da im sudim. Dobro, samo pitam. Pogotovo za njih, važno, nije moje da sudim bilo kome. To sam i malo pre rekao, a pogotovo ne njima, jer ja verujem u Boga. A oni će pred Boga sa mnogo drugačijim maršinima od nas običnih ljudi. Da, to svakako.